Ne znam, sumnjam. Ovde sam, a u stvari nisam. Osjećam, a ne doživljavam. Senka nade mrači lepršavu svetlost beskraja. Hramska tišina odzvanja u ušima. Dok mi grad u srcu pada, a popucana stakla uzdaha temelje se na mokro tlo nemira. Ohrabrit ću, predat ću se. Pustit ću da mi snegovi prekriju lice, da istinu vidi sunce i tada će doći proleće. O glasa mi, plaveta nebeskog što me teši, reći ću, neka svi znaju, o čudu usana što ćute, moru što talasa, nestaću ako nisam prikrivan u strepnji, beskrajno me niko grudila. U tihom kriku vekova mrzne mi smelost, istina je prava. Strah od pljuska krvavog oblačja, raskršće plamena u dodeljivajućem beznačaju prašuma. O istino, prokuji drsko iz duha. Dijano, boginjo, donesi mi svoj plen. Nemam više snage, a potrebno je još samo malo da prokletstvo izađe iz svog večnog mraka. Čekam. Iznova plima odjeka donosi sećanja i nemir. Prizivam stršljenja. Živim za noć ukradenu, usne osušene vetrovima, izgovorio sam neizgovoreno. Venuo poput Adama u svom mraku, tražeći osmeh u večnoj neizvesnosti. Tamo negde, gde oskrnavljene žene donose bol, ugasio sam svoje postojanje. Tamo gde sam pomirisao višnju vetra, gde sam osetio uskrsnuće života. Otkrio sam sumrak, tamo gde živi plima čudesa. Ništa nisam osjećao. Postao sam ostekao. Dodirnite me zvezdane noći. Strast nikad neće proći. Kad lasta doleti, ljubav odleti u beskraje, kasno će biti. Ništa u meni neće živeti. Minut je do 12.